Ogi. Dobar dan. Ovih desetak dana bili su čudni, trenirali ste na nekim drugim mestima, ovde bio sajam, malo duža pauza, treba se vratiti, prestrojiti i sutra odigrati dobro. Naravno, nadam se da nam to neće predstavljati problem ili neku smetnju. Trenirali smo u školi, ali iskoristili smo te dane koje smo imali, da kažem, slobodne bez one jedne utakmice koja nam je falila, evo sad ćemo da dokladimo. Nadam se da ćemo da izađemo sa motivom da ispravimo greške iz prošle utakmice i nadamo se svi pobedi. Da popravimo utisak. Tako je. Star, ekipa koja ima zvučno naziv. Naravno. Fizički su dominantni i nadam se da ćemo da odgovorimo našim dobrim trčanjem i agresivnom odbranom pre svega. Ajde, nek bude tako. Srećno. Hvala ponovno.